Prezentacija radova prikazanih na izložbi manifestaciji Bringing Light to Life predstavlja promociju pre svega aktuelne i dobre arhitekture, ne samo iz Srbije, nego iz čitavog regiona, što je svakako za učesnike veći izazov i uzbuđenje i samim tim ova nagrada ima veću težinu. Ovu nagradu vidimo kao veoma važnu za nas arhitekte, zato što promoviše aktuelnu arhitektonsku produkciju u kojoj svi učestvujemo i čini je vidljivom u regionu. Prijetno sam, sigurno. Mislim, lepo je što jedan internacionalni žiri prepoznao vrednost našeg projekta i nagradio ga ovom nagradom, tako da smo mi zaista bili zadovoljni i iznenađeni što smo tako lepo prošli na ovom konkursu. Obradovalo nas je uvođenje kategorije rekonstrukcija za nagrade, jer smo upravo završili objekat nadziđivanja stambenog objekta na Dorćolu sa tom temom, koju smatramo jako važnom, pogotovo u gradu koji ima sve više stanovnika i povećava se i širi ne samo u horizontalnom, nego i u vertikalnom smislu. Tema rekonstrukcija je posebna projektantska problematika, zahteva posebnu pažnju i delikatan pristup rešavanju problema, jer ostaje vidljiva u slici grada, a korisnicima može priuštiti kvalitet više putem promišljenog pristupa tom problemu. Rekonstrukcije su važan arhitektonski zadatak i smatramo da će ih biti sve više i da će i na sledećim manifestacijama ovog tipa biti veoma prisutne. Ideja tog projekta je bila neka vrsta interpolacije spoja nekog postojeće arhitekture i dodavanja novog sloja, nove arhitekture na taj zatečeni nivo. Tu su nam pomogli, između ostalog, i Velux proizvodi sa uvođenjem nekog sanitarnog svetla kroz krovnu fasadu, koja je bilo jako važno za postizanje neke osnovne ideje projekta, a to je da se u okviru tog jednog objekta koji se nalazi u jednom ugrađenom bloku dobije što više prirodne svetlosti unutar samog interijera objekta. Pobednički projekat treba da se izdvoji od ostalih jasno datim odgovorima na zadate projektantske i prostorne probleme. Dnevno svetlo predstavlja veoma bitan aspekt projektovanja, bez obzira da li se radi o novim objektima ili o postojećim, jer ono daje osnovni kvalitet prostoru. Taj kvalitet se može posle nadgraditi sekundarnim oblikovanjem, interijerom i ostalim elementima, ali smatram da je to jedan od bazičnih kvaliteta koji svaki prostor treba da ima i o tome arhitekte treba da promišljaju kada projektuju. Pa ja mislim da neki naročit podsticaj nije potreban zbog toga što koliko sam uspeo da vidim, gledajući kroz neku određenih par godina kako se broj zainteresovanih kolega se povećavao kroz godine, znači, tako da zaista na ovom posljednjem izložbi kad smo bili, koji se organizovalo povodom ove posljednje izložbe, vidim da je veliki broj zainteresovanih kolega da učestvuju na konkursu, ne samo iz naše zemlje, nego i iz regiona. Tako i mislim da je važno što je taj nagrada dobila neki regionalni karakter, jer to zaista, kažem, prilika da se onda vidi kako razmišljaju neki ljudi u vašem susedstvu i da imate priliku da razmenite ideje sa njima i neka iskustva na kraju kraja. Velux krovni prozori su često odličan saveznik pri projektovanju kako novih, tako i postojećih objekata i mi upravo radimo na rekonstrukciji, između ostalog, jedne stare kuće, muzeja, gde smo baš dosta obratili pažnju na taj aspekt, tako da ćemo sigurno i sledeće godine učestvovati na ovoj manifestaciji vrlo rado.